Pozdrav svima. Snimat ćemo, odnosno vežbat ćemo vežbu broj 13, koja koristi tri tona D, G i H i tri prsta. P kao palac, I kao kažiprst i M kao srednji prst. Da čujemo prvo vežbu kako ide. Znači, vidimo da uvek koristi iste prste za iste tonove. Znači, za ton D koristi uvek P kao palac. Znači, ovi tonovi tu dole D. Pa, za G tonove koristi I, odnosno kažiprst. Jeli? I za H ton koristi M, odnosno srednji prst. Uvek. Znači, vežbu vredi vežbati, govoriti PI-em i sledeći, na sledeći način. Isto tako govoriti tonove. Sljedeći zvuči. Znači, ovu vežbu vredi vežbati na više načina. A možemo je vežbati i sa ti, ti, ta, na sljedeći način. Znači, imamo tri vrste vežbanja. Jedan kad govorimo prste, P, I, M, I. Jedan kad govorimo tonove, jeli, D, G i H. I treća vrsta je kad govorimo ti, ti ili za osmine i ta za četvrtine. To bi bilo to za sada.